Kapiten rukometne reprezentacije Srbije Momir Ilić posle meča sa Danskom i pobedom našeg tima 24-22 rekao je da su publika i veća želja za pobedom bili ključ da se savlada vicešampion sveta. Jedan od jednaka utakmice je i golman Darko Stanić koji je zabeležio 17 odbrana. Svi igrači zaslužuju čestitke, a za našu selekciju je danas slobodan dan. Verujte mi, bila je jako teška utakmica, pogotovo gledati, možda je, kažu igračevi koji su igrali, da je mnogo lakše igrati nego gledati, ali to je 100% tačno, ili toliko preokreta i naboja bilo, pozitivne energije, tako da ono stvarno ispalo je kako treba. Mislim da je to ono neka nagrada za naš dvogodišnji rad i trud, što smo imali smo i problema dosta prethodnih takmičenja, imali sreće, ali sad mislim da se to sve polako vraća. Tako da mislim da sada ubiremo ove plodove našeg rada. Reprezentacija Srbije sutra igra i poslednji meč u svojoj grupi protiv reprezentacije Slovačke. Znači, očekuje nas još jedna utakmica u grupi koja nama ništa rezultatski ne znači, ali znači u tom smislu da jednostavno mi moramo pokazati kvalitet i karakter koji ova reprezentacija posjede. Znači, na dobrom smo putu. Vidjet ćemo, znači, posle ove odrađene utakmice sa Slovačkom, vidjet ćemo ko nas čeka u drugom krugu. Još je velika neizvesnost u onoj grupi u Nišu ko će preneti koliko bodova i ko će se samo plasirati u drugu rundu takmičenja. Tako da jednostavno na nama je sve, od nikog ne zavisimo i nadamo se da ćemo ostvariti ono što mi svi zajedno priželjkujemo.